Nije slučajno što će upravo ovde u hramu Svetog Vasilija Ostroškog biti čuvena spomen ploča na kojima su imena 1139 pripadnika vojske i policije Srbije, koji su u periodu od 1998. do 2003. godine u slavu i za slobodu otadžbine položili ono najvrednije, svoj život. Usudili su se oni koji su pogazili međunarodno pravo, pravednost, moral i svaki ljudski kodeks, a pokušali da slome i srpsko dostojanstvo da na dan praznika našeg velikog sveca, 12. maja 1999. godine, bombama zaspu prelepo i prkosno duvanište. Svojom pravednom i moćnom rukom zaštitio ih je Sveti Vasilije i niko nije stradao. A u znak zahvalnosti meštana, u njegovu čast, izgrađen je ovaj hram. Zato nije slučajno da uspomenu na hrabrost, čojstvo i junaštvo srpskih heroja neizbrisivo bude sačuvana baš u ovom hramu. Zaslužili su naši heroji, naši vitezovi, da svako od 1139 imena glasno izgovorimo, da se sa zahvalnošću sećamo i njihovih podviga i njihovog stradanja. Naša je obaveza da čuvamo sećanje i zahvalnost prema tim srpskim junacima, da buduća pokolenja učimo vrednostima koje su nam oni ostavili, a to su hrabrost, odanost, solidarnost, nesebičnost, zajedništvo. Da se time čuva bezbednost naše Srbije, sigurnost naših građana i spokojno detinjstvo naše dece.